Pevačica Ana Nikolić nalazi se neko vrijeme u epicentru skandala, nakon što je u javnosti objavljen snimak na kojem se vide stravične rane koje ima po licu, a u kojem govori i kako ima 100 dinara na računu. Jedna od rijetkih sa estrade kojoj je javno pružila podršku je Goga Sekulić, koja nije željela da ćuti i da se povuče. Pevačica je u razgovoru za Kurir otkrila da joj je Ana svojevremeno pomogla, zbog čega joj je jako zahvalna, ali i šta misli o sukobu Nikolićeve i Saše Mirkovića. Janu poznajem dugo, ali sam i to rekla u jednom intervju, bolje sam ju upoznala pre 10 godina, kad sam ja bila u nekoj situaciji gde mi se ona javila i dala podršku i ja sam je zahvala na tome. Meni je žao šta se dešava, posebno kada sve to prate novinari, jedni pišu ovo, drugi pišu ono i nekako, ne znam, volela bi da to sve prođe i da to bude zanu prošlost, ako je moguće. Pa ne znam, to je njena stvar, oni znaju šta su radili, kako su sarađivali, da li imaju ugovor ili nemaju. U taj deo već ne mogu da se petljam, jer ja sam okej sa Lukasom i poštujem Mirkovića, prema meni su oni korektni. Ali opet kažem, u taj deo njihov poslovni, zaista ne znam šta se dešavalo. Verovatno da jedna strana ima svoju priču, uvek druga, kao i kad brakovi ili veze pucaju, svak drži svoju stranu. Ne bi se u taj deo petljala. Ako mogu da izglede i da nastave dalje saradnju, mislim da bi to bilo dobro. Iako se Goga nalazi dugi niz godina na javnoj sceni, malo ko zna da je pevačica na početku karijere bila radijski voditelj, a sada je otkrila nešto više o tom periodu života. To mi je bio neki prolazni tranzitni biznis, jer sam ja kao klinka najviše volila da budem glumica i pevačica i prosto kuću gde smo imali porodičnu, ja sam tu bio neki zapušten plac, pravila priredbe. Bila sam i voditeljka i glumica i pevačica, nekad sam to radila džabe humanitarno, nekad sam naplaćivala jedan, ne znam koliko je bio ulaz. Tako da su komšije sa unučićima dolazile da me gledaju i tu bi prikupila još nekoliko dece koji su talentovani bili i pravili smo tako neke predstave. Onda sam kasnije išla na takmičenje pevača amatera, na glumu, onda se ukazala prilika da budem voditeljka Radio 511 što sam bila i eto, to je sve tako spontano krenulo. Iako je kao mala želela da bude glumica, voditeljka i novinarka, Goga Sekulić ipak je izabrala pravu profesiju, da postane pevačica, koja nikada nije krila svoj stav na različite teme i koja je uvek bila bez dlake na jeziku.